Dobrodošli u naš program, to važi za sve one koji su eventualno nešto kasnije ustali, a čuli su da ćemo da govorimo o jednoj vrlo važnoj temi, a to je kako preventivno delovati i šta uraditi da vam se zmija ne ušunje u podrum, ne uđe u kuću, ne bude tu oko kuće, da vas ne uplaši, ne ujede. Ekspert za ovu problematiku, Dušan Stojanović iz Zooplanet, mada i moja malenkost je upućena malo u te stvari. Dobro jutro, Dule, dobro mi došao. E, neću da te pitam odmah u startu koliko je poziva. Samo juče Sandra mi je rekla, 3 poziva je bilo za... U prepodnevnim časovima. U prepodnevnim satima mnogo poziva. Ja znam da mi možemo sami mnogo toga da učinimo, da uopšte ne dođemo u situaciju da nešto strahujemo od zmije i da zovemo vas da nam ih vadite iz podruma ili iz neke šupljine oko kuće. Dakle, mnogo toga preventivno može u samom startu se uraditi. Tako je, ono što je bitno je da održavamo naravno svoje dvorišta čistim i da gledamo što manje ostatke hrane, da ostavljamo pored kanti, kontejnera, da apelujemo na napuštena dvorišta, znači da kontaktiramo ili komunalnu inspekciju koja će da utiče na vlasnike tih zapuštenih objekata da to bude uređenije. Jer što veće uraslo dvorište, to je idealno stanište za skrivanje upravo ovih zmija. Ono što je jako bitno se kaže da u urbanim delovima grada imamo isključivo neotrovne zmije, to je smuk, stepski i eskulapov smuk, takođe pored reka i blizu voda može se naći vodene zmije, belouška i ribarica. I ono čega trebamo da kažemo, ne da se plašimo, već da budemo oprezniji, to je poskok, otrovna zmija koja se može naći u ruralnim delovima i u okolini Niša. Znači, ima je oko Sićeva, Jelašnice, može se naći gore Kamenica, Kamenički vis i te neke zabačeni delovi. Šta je najbitnije? Kada idemo u prirodu, da znamo kako da idemo u prirodu. Znači, ne možemo u prirodu ići u papučama, ne možemo ići u kratkim pantalonama, ipak se moramo spremiti za to. Ne može ni bermude. Prosto, nisu potrebne, nisu neophodne dule, ni... Ja vrlo često kod mene kad dođu, pa kao ajmo kroz šumu, ono, stani, prvo patike, trenerice. Tako je, znači mora duže nogavice i obavezno jedan štap sa sobom s kojim ćete razmakći grane tim putem gde prolazite, lupati o tlo, te vibracije koje se stvaraju prilikom hodanja, zmije se ili skriju ili gleda da pobegne sa tog puta gde upravo idemo. To je jako bitno da se napomene. Kada se nađu neotrovne zmije... Isto, samo još jedna stvar oko otrovnica, to nam je jako bitno da kažemo. Dakle, to mogu da budu i patike, mogu i duboke čizme, jer poskok ne može više od 15 cm da dobaci, što se kaže. Tako je, tako je. Znači, iako napad, da je 15 cm uvr glave. Druga stvar, nema on tu snagu, dovoljno je da imate trenericu, možete da zavučete čarapu, to je trenericu, ne može ni ti zubi da probaju, dakle, ako kojim slučajem ne vidite, gledate ispred sebe, ne vidi se poskok. Dužina zuba odrasle jedinke poskoka može da bude do 5 mm. Dakle, do 5 mm, pola santimetara, dakle, apsolutno šanse da vas preko patike, čarape ili trenericu jede je gotovo isključena, ali... Budimo oprezni. I druga stvar, kad se provlačimo kroz šumu na tim mestima gde ga ima, Jelašnica, Sićevačka klisura, zatim Kamenički vis, Bojanine vode, dakle, ono što je jako važno, to je da gledamo da nije na grani. Da nije na grani, tako. Kiselo drvo posebno voli ovaj poskok da se popne, dakle, gledamo da nije negde na grani. Eto, to je. Tako, tako. Znači, uvek treba da pazimo. Nisu tu samo zmije u pitanju, tu mogu biti neke druge divlje životinje koje su možda u potrazi za hranom ili su u popodnevnoj dremci, sve zavisi u kom periodu idemo u prirodu, ali naravno, ipak mi idemo na njihovu teritoriju, to je njihovo stanište, moramo da poštujemo prirodu i te životinje koje žive u prirodu. I Dule, ako se pridržavamo ovih pravila, govorimo još uvek o otrovnicama, onda nema nikakve zime. Nema nikakve bojaze. Što reče Dule, pratimo, kad se zavlačimo kroz neko šiblje, žbunje, dublja obuća, dugačke pantalone. Kraj priče. To je ono što je bitno. Tu nema problema. Idemo, njime idemo, mi remetimo u nekom uobičajenom životu. Ajde sad govorimo o smukovima. Kad govorimo o smukovima i kad govorimo o tim vikendicama ili kućama, pošto sad znaju oni da zalutaju, možemo da kažemo da je smuk zaista korisna životinja. Smuk je zmija koja se hrani pacovima i glodarima, znači pacovima, miševima i drugim.
drugim glodarima koji su zaista u velikom broju kod nas. Znači, imali smo snimke, baš sam, čak sam ja lično par puta video i u strogom centru grada pacova koji prođe parkom. Jednostavno, mačke teže mogu da ulove, pogotovo kad je onaj kapitalac, teže da mogu da ulove pacova, tako da su nam zato zmije jako korisne. I da nam one nisu tu, taj balans bi bio totalno drugačiji. Smuk, s obzirom mačke, da je neotrovna... Izvini, kad pričamo o mačkama kao lovcima, mačke se, čini mi se, više boje pacova nego zmija. Tako je. To je vrlo interesantna stvar. Tako je. Šta je bitno da napomenemo, da i oko kuća trebamo da održavamo te terene, a smuk je neotrovna zmija i sve neotrovne zmije se mnogo plaše čoveka. I kada se nađe ljudima zmija u kući, ona uglavnom je ušla unutra zato što je možda jurila neki plen, da li je to miš, žaba, pacov ili neka druga životinja, ili ste u tom trenutku vi naišli, ona nije imala gde da se sahrije i naravno krenula je u taj zatamljeni deo ili ispod vrata ili iza nekog predmeta koji se nalazio tu u blizini ili neke šupljine. Evo, samo dok budemo razgovarali na ovu temu, čista ilustracija, ovo je snimak Zooplaneta, zmije kad im vreme nije, brojne su vaše akcije, mnogo, mnogo akcije, ali ovo su neki upečatljivi snimci sa ono, bivka, gde je bilo po 20-30 smukova na jednom mestu. Već smo komentarisali, neka ide ta slika kao upozorenje. Dakle, u okolini vikendica kuće da je raščišćeno, moguće videti smuka, ali to nije razlog za paniku i za strah. Tako je, nije potrebno paničiti. Ono što je bitno, možete, znači kada dođete na svoju vikendicu, da koristite neke od preparata na bazi sumpora, može čak soda bikarbona unutra u objektu da se pospe ili kod ulaznih vrata. Uglavnom to preporučujemo kada se zmija nađe u prostoriji. Jer jednostavno dešava se kad odemo na teren, pretražimo celu kuću i ne nađemo zmiju, zato što je ona našla neki izlaz i izvukla se ili se baš dobro sakrila da ne možemo da dođe. E, ako postoji sumnja, ako postoji sumnja, prvo, ja sam jutros ispričao, Dule, recept kako se sa sumporom radi, kako u mom kraju rade, pa to je nekako ja primenjujem, ženska čarapa, sumpor u prahu, kupuje se u apoteci, cena je ona smešna, i onda jedno štapče od metara i po, i tap-tap lupkamo tu, ostavljamo sumpor po ivici, i to je najbolji mogući način. A u kući, ako sumnjate da li ima zmije, na pragu pospete brašno. Tako je. Pa neki, znaš za to? Naravno, to je naša preporuka svima kada ne pronađemo zmiju na svim delovima prolaznim, znači da li je to prag od vrata ili neki drugi deo gde bi ona mogla se kreće, posoli se brašno i zatvorite prostoriju. Sutradan kad pogledate, ona će sigurno tokom noći pokušavati da izađe iz prostorije i vidjet ćete da li je u stvari u objektu ili nije, ostavit će trag, sigurno će preći preko posla tog brašna. Tako da je to neki od predloga koje, eto, mi savjetujemo, evo, vidjet ćemo kako će okrenuti ova godina. Za sad sa toplim vremenom imali smo par poziva u proteklih par dana. Skoro svakodnevno smo, do sada smo zbrinuli jedno pet jedinki, uglavnom su bili eskulapov i stepski smuk i bilo je par vodenih zmija. Nismo imali susret sa otrovnicama ove godine, ali eto, gledamo, trudimo se zaista da damo puno saveta ljudima koji se susreću sa zmijama ili koji su baš u tom nekom delu grada gde se često pojavljuju zmije. Ali još jednom da napomenem, zmije je mnogo bezbednija i od, na primjer, pacova i miševa i sigurno neotrovna zmija neće da se okrene da ujede čoveka dokle god je vi ne uhvatite, znam iz ličnog iskustva sa terena, a pacov vas može napasti i može naneti velike i ozbiljne probleme. Imamo nekoga na vezi, ali da zaokružimo ovu priču. Dakle, nemojte da ubijete smukove, greota je. Druga stvar, postoji nešto, neko verovanje u narodu, ako je smuk tu u okolini kuće, da je čuvar kuće. Što jeste čuvar kuće, definitivno. Druga, ne bacajte ostatke od hrane, šuma, sve to. Dakle, naročito ne ono, hleb, suhomesnati proizvodi i tako dalje. Zato što time privlačimo glodare. Da, biljne ostatke, trava, sve to, to i može, ali upravo te ostatke od hrane ne, jer privlačite glodare, za glodarima idu zmije i tako u krug. Dakle, to je vrlo, vrlo bitna stavka u čitavoj priči. I šta rekao smo dalje? Da, neko je na vezi. Halo, izvolite, brzo pitanje, odgovor iz prostog razloga, što veći broj ljudi mogu da postavi nešto.
U programu ste, izvolite. Halo, čujemo se, ne? Nema veze, idemo dalje. Da li je grad Niš, da li su opštine regulisale to? U jednom trenutku vatrogasno-spasilačka brigada je radila taj posao, dok nije jedan poskok baš ujeo jednog vatrogasca, oni su rekli da mi nismo obučeni za te stvari. Vi ste prošli obuke, međutim, Dule, ukoliko grad Niš, ukoliko opštine ne odvoje novac za potreban alat, tako je, mi ne možemo ni da izlađemo. Angažovanje dnevnice, treba vreme da se odvoji, treba ljudi uzmu godišnji odmor i slobodne dane za sve to. To naravno da košta, vi ne možete da idete u akciju. Tako je. Imaju li razumevanja gradske opštine, grad Niš, razumevanje za vas? Još uvek nismo sklopili ugovor, evo u pregovorima smo sa Crvenim krstom da nastavimo saradnju, znači ovo je treća godina za redom gde sa opštinom Crveni krst imamo potpisan ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji kada su u pitanju zmije na teritoriji opštine Crveni krst, tako da do sada smo zaista dobro funkcionisali, već smo u pregovorima i sa ostalim opštinama, tako da se nadam da ćemo za par dana i potpisati te ugovore o poslovno-tehničkoj saradnji sa svim opštinama u Nišu i da na taj način funkcionišemo. Takođe, sa opštinom Aleksinac, opštinom Svrljig imamo saradnju već par godina i na taj način funkcionišemo gde naši volonteri i naša stručno obučena lica koja su sertifikovane od strane Zavoda za zaštitu prirode Srbije i od strane Ministarstva životne sredine izlaze na teren i pored toga što zbrinjavaju i dislociraju ove jedinke i edukuju stanovništvo i informišu, što nam je najbitnije i što nam je u stvari i cilj. Preventiva, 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 da ne dođemo u tu situaciju, pomenuli smo ono, imamo nekoga na vezi, imamo još neke preporuke za vas, vrlo praktične, a Dule zna, ja govorim iz prve ruke i ja sam, evo, podelio se sa vama, mogu sam tri snimka podelim, ali jedan snimak jesam sa Smukom kapitalcem od, recimo, skoro 2 metra, kako mu je mačka izgrizla repike, koji jadnik nije smeo da siđe sa vrha ograde 2 sata, jedan smo ga spustili. Druga situacija koja je otišao u šumu, i to sam vam pričao sve vremeno, Smuk koji je prošao i celom dužinom ušao ispod lišća i svi uđu ispod lišća i zbog toga treba biti oprezan i kad gaziš kroz šumu, jer su svi ispod lišća, dakle ne znate da li gaziti ili ne. I sa Smukom imate sreće, jer vas neće napasti, a poskok nisam baš siguran. Izvolite da čujemo vas. Halo. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Pozdrav za vas, gospodine Žiko, i za vaše gosta. Hvala. I eto, slušam vašu emisiju o zmijama, kako se zaštititi, ali kako mi u Donjem Matercu zovem, iz Donjeg Materca šeta nam se lisica ulicom, ovde, pogotovo uveče, kako mi da se zaštitimo od nje? Lisice u Donjem Matercu? Da, u Donjem Matercu, dole, pored reke. Vi stalno viđate to? Da, ja sam još prošle godine to primetila, tu gde sadim baštu, videla sam je. Moj suprug predno 3-4 večeri sedao, znači napolju, i video tu pored naše kuće. Pojurio je, ona pobegla. Preksinoć je videla komšika ulicom uveče oko 8 sati. Ona se opustila, već je srodila, odomaćila se, srodila se sa vama. I tako da će... Neće ona, bežat će ona od vas uvek, bežat će ona od vas uvek, ali pretpostavljamo da su i tu negde mladi i da zbog toga ne odlazi. Evo, Dule će da potvrdi to. Čuvamo kokice, tako da sve da se to zatvori, to jeste problem. To jeste problem. I sve tako, tako. Hvala vam puno. Pozdrav, eto, ima za Milhaus, ima izuzetne proizvode. Jeste, najbolji su. Nije što su naši niški, ali su najbolji. Hvala vam puno, draga moja. Lisice su opasno za kokice, ali koliko je kuna krvoločna, ljudi moji, to... Da, kuna može više napraviti, veću štetu može napraviti. To je čudo jedno. Čuvajte se više kuna nego... Tako je. Dobro. Pojavile su se lisice, obzirom da smo mi gore u blizini Čegra, zaista vidimo i lisice i šakale u tom delu oko spomenika Čegar, čak i u donjem delu oko crkve Sveta Petke. Ima ih i u drugim delovima grada, kažem, spuštaju se u tim nekim delovima koji su onako prirodniji. Lisica neće da napadne sama od sebe, jedino što je problem je to ti ljudi koji čuvaju živinu, trebali bi da povedu malo više računa tokom noći, da imaju bezbednije te prostorne uslove i kaveze gde zatvaraju živinu, kako upravo ne bi došlo do uništavanja
te živine koju čuvaju. Ali ne možemo ih sad odstraniti, ipak smo mi, moramo da delimo teritoriju sa životinjama. Tako je, tako je, i mora da se priviknemo na te stvari. Ako smo došli da živimo negde izvan Niša u šumi, moramo da računamo na to. Ono nekako što smo želili, Duli i ja da vam kažemo, to je prva stvar što si rekao, očistimo dvorište. Crep, ostaci građevinskog materijala, prilika su da se to sakrije, ivice očistimo, naprskajmo sumporom, održavamo to naše dvorište. Tako je, što nam je dvorište čistije? Komarnici obavezno na prozorima i vratima, pogotovo kad su prizemne kuće u pitanju. Kada imate komarnike, nećete imati problema i strah da li će zmija ući kada su otvorena vrata, jer kreće toplo vreme. Svi želimo da luftiramo i otvaramo vrata svojih kuća. Tako da najbolje komarnike i na taj način nemate da brinete da li će zmija ući u vaš dom ili ne. Mislim, svakako ona neće zalutati tu, sem ako ne juri neki plen, da li je to miš, pacov, žaba ili neka druga životinjica kojom se one hrane. Dakle, eto, čuli ste praktične savete, a ako se ipak desi da zmije uđe u vašu kuću, u vaš podrum, a podrum one traže, njima odgovara klima u podrumu, izaći će ona iz tog podruma. Tako, tu su samo da počiste podrum, da pokupe nekog glodara i napustit će, neće se zadržavati. Evo ovako, to sam teo isto da kažem, ako kojim slučajem uđe u podrum, ostavite otvorena vrata, ali stavite obavezno ponovo brašno ili nešto da znate da je izašla i pratite situaciju i izađe. Meni je ušlo u cev jednom, smuk je ušao u cev za odvodnu cev za kanalizaciju. Bilo mi neprijatno, znam da je zmija tu. I onda sam ja uključio kameru, posmatrao da snima. Ona snimala, ne znam koliko kartic traje, sat i pol, a posle 15 minuta izašla odavde. Ali bitno je da se udaljiš, da je ne gledaš i ona izađe. Dogodovština koliko god hoćemo. Dule, niste planirali da komercijalizujete taj posao spasavanja? Još uvek nismo, ali ako bude bilo potrebe, morat ćemo. Jer građani zovu, imaju problem, bolje da plate i za novac, nego da čekate potpisivanje ugovora i sve to. Dobro, neka bude ove godine. Problem je taj što moramo da imamo angažovana lica 24 časa dnevno, jer dešavalo nam se i tokom noći da nas zovu ne samo za zmije, već i za druge životinje. Tako da moramo, ako želimo da kažem da pomognemo, to jest da imamo u svakom trenutku neko lice koje će moći da reaguje kada je neka životinja u pitanju, da li to bilo slepi miš tokom noći, jer i za to imamo pozive u 2, 3, 4 ujutru. Evo baš noćas sam imao poziv gde je u jednom stanu ušla dva slepa miša, pa su tražili savete. Tako da moramo imati dežurne ljude koji će davati savete ili izaći na teren i pomoći kada je to u pitanju. Juče su spasena dva mladunca sove i to znaš i pomogao nam je Danko za zaštitu prirode iz Niša. Praktičan savet, roditelji su došli po njih. Tako je, to je jako bitno, dobro si me podsjetio, moram da napomenem. Mladunci ptica u ovom periodu ispadaju iz gnezda. Znači, pre neki dan smo imali 200 poziva vezano čak za sovu u osnovnoj školi Njegoš. Ono što je bitno i što je preporuka Zavoda za zaštitu prirode, da mladunce ne diramo sa lokacije na kojoj se nađu. Sad je period proletanja mladunaca, period kada roditelji uče svoje mladunce da lete i da se hrane i da samostalno dolaze do hrane. Znači, ako naiđete na mladunče svrake, vrane, neke male ptičice, sove, nemojte dirati, sem ako nije možda na kolovozu, samo ga odnesite do obližnje grane ili do nekog žbuna i ostavite tu, bezbedni su, neće ga napasti ni mačka, ni pas, niti bilo šta. Jednostavno, poštujmo prirodu, to je taj prirodni proces, nemojte nositi životinje kući, nemojte ih hraniti hlebom ili nečim pre nego što se savetujete sa nekim stručnjakom. Dešavalo nam se da ljudi uzmu sovu, odnesu je kući, daju joj hleb, desi se da se životinja uguši i da tom nemarnošću i neznanjem ubijemo jednu jedinku koja je i te kako značajna i korisna za prirodu i ekosistem. Imam jedno pitanje, molim vas, kratko pitanje, kratak odgovor. Halo. Dobro jutro. Halo. Dobro jutro, Slavici, izvolite. Molim vas kratko, jer imamo i drugog gosta u studiju i tako da imamo, ograničeni smo jako s vremenom. Htela sam da kažem da sam svojevremeno čula od mog oca što se tiče zaštite od zmija, da su oni kad su išli na te vojne vežbe pa su oko šatora posipali niš ador, jer kaže da su zmije bežale od toga. Kako, dobar predlog, nisam čuo. Oko šatora su, recimo, kad su išli na vojne vežbe, pa mu se kaže, jedino čega se plašim, su zmije, nije mogo da spava. I onda mu je rekao prijatelj, kaže, samo se pospe niš ador, valjda da one ne trpe miris ili ne znam šta, beže od toga.
od Nišadora. A drugo, čula sam od jedne gospođe koja je obilazila neke manastire po Grčkoj, pa je, kaže, videla sam u jednom puno, kaže, mačaka, i pitala sam baš one tamo sveštenike, kaže, pa otkad imamo mačke, kaže, više nemamo problema ni sa zmijama, jer to je manastir, znate kako je Grčka šikara usijano, nema u okolini kuća, kaže, ali sve divlje životinke počelo da zmija, ne znam, više tu su se skupljali, sad više to nemamo. Znači, mačke, ko što vi kažete, baš mi je prijatelj pričao da je gledao mačku koja je napala zmiju, jer je imala mlade. A htjela bih da pitam, da li se bavite zbrinjavanjem i domaćih životinja? Ljudi evo sada ostavljaju pse, mace, mislim, teško da čovjek prođe. Draga Slavice, pokazao sam malo pre, hvala vam puno, pokazao sam Duletu snimak i nisam želio tu temu da otvaram. Pokazao sam u sliku sa kutijom i 7 zdravih pravih mladunaca da srce se cepa. Tako. A teo sam kažem da i moja maca napada zmije i to je to ko, čija mačka napada zmije, taj stvarno je srećan čovjek i nema problem sa tim. Mnogo mladunaca. Mnogo mladunaca na ulici, zaista je veliki problem. Dočekao kutiju sa štencim ispred svećare. Zooplanica ne bavi zbrinjavanjem pasa i mačaka, ali možete dobiti savjeti i pomoć. Imamo 6 udruženja u Nišu koje se bave zaštitom pasa, ali i pored toga apelujemo na građane da sterilišu svoje kuće. Imamo besplatne sterilizacije u nekim ambulantama u Nišu. To je najbolji način da se zaštitimo od mnogobrojnih neželjenih štenaca i nemojte ostavljati kutije sa štencima. Očuvajte štence, udomite ih. Imamo grupe na društvenim mrežama koje su za udomljenje. Dajte da zajedno radimo na rešavanju tog problema, jer upravo sutradan i prijavljujte neodgovorne vlasnike, prijavljujte policiji, prijavljujte komunalnoj policiji, prijavljujte inspekciji. Svako ko ima štence pa ih sutra nema, prijavite ga inspekciji, zato što gde su ti štenci? Znači, hvala Dule, to će biti posebna tema. U nedelju se družimo u Kamenici sa opštinom Pantelej, to je lepa priča. Da napomenemo, organizujemo, eto, zahvaljujući našim prijateljima iz Sremskih Karlovaca koji su nam bili u goste i obišli Kameničku reku koja je prepuna plastičnih flaša, đubreta i svega, dali nam predlog da žele da dođu da nam pomognu i očiste reku, tako da ćemo u nedelju organizovati akciju, pa pozivamo i sve Nišlije, eto, koje hoće da dođu do Zookutka i da nam se pridruže, da očistimo Kameničku reku od tih plastičnih flaša i da napravimo jednu, eto, lepu oazu. Krećemo sa ovom rekom, pa eto, možda nastavimo i dalje da organizujemo i te druge akcije čišćenja u tim delovima, izletištima koji će biti tekako aktuelni sada tokom leta. Bićemo tamo da vas podržimo, a ja Duleta podržavam jednim boravkom u hiperbaričnoj komori, Oksibarik centar 018, jedan vaučer za tebe da probaš da vidiš kako to izgleda. Zvaćete već i dogovorit ćete termine. Oksibarik centar 018, a onda ostanite sa nama. Vrlo važne vesti donosi nam Nebojša Sokolović oko aktuelnog upisa u sve aktuelniju, sve popularniju elektrotehničku školu Nikola Tesla, ali ne samo to, mnogo toga su učenici u minulom periodu sami napravili, uradili i angažovali se oko nekih projekata, sve to vredi podržati. Dakle, ostanite sa nama, za minut dva se vraćamo u studio sada Oksibarik centar 018.